Paljač, vjerno. A tebe na priču tebe, nisam ja glada. Na priču sad. Ne, moraš, ja imam jednu. Ne, nije teško ti napravi. Na kojem ću da radim. Ovu debilku je odgovorim i ona uzme jastuki. Molim, gdje Bora? Jedeš ti sve naše. Moj, gledaj, jedeš ti me. Pa bolje nemoj. Čekaj da se plašiš. Svi bi zvolio da ti pojem tu glavu. Ti je bilo postati priče u tu. Razumno mi je tako dobro, tako da je to dobro. Ja tebe volim, neće ti, ti. Uopšću smijeta. Nikad nisam bila ljubovana, sad sam tako ljubovana, sve mi smijeta. Nije naš, bre, to je sok koje što stigu. Možeš malo kukoliti za nevrbicu? Naravno.